popularnom kvizu često dolazi do ispada, o prošloj epizodi dugo će se pričati. Slagalice je omiljeni kviz koji godinama počinju u istom terminu na RTS programu. Mnogi generacije su odrasle na ovom kvizu koji ima ustaljen red zadataka. Iza nas je još jedna epizoda Slagalice gde su za polufinale borili Vladimir i Dalibor, a jedna situacija privukla je pažnju. To se desilo tokom igre Slagalice gde su takmičari tražili reč sa najviše slova. Dalibor imao reč od 7 slova, a Vladimir od 8. Golotinja, rekao je Vladimir, upravo ta reč mu je donela 8 poena. U studiju na kratko zavladao muka, voditeljka je uspela da se ne nasmeje i da produži sa kvizom.